U sredu 9. februara ministarka Jasna Matić je organizovala radni doručak za predstavnike medija. Pored nje na ovom neformalnom skupu su bili i njen savjetnik Slobodan Marković, ali i direktor Atela Milan Janković. Prodaja Telekoma je bila u centru pažnje, a na kraju razgovora ministarka Jasna Matić je obavestila novinare o inicijativi koju je pokrenulo Ministarstvo za telekomunikacije. Naše ministarstvo predložilo je na konferenciji opunomoćenika Međunarodne unije za telekomunikacije koja je održana u oktobru mesecu u Meksiku rezoluciju o učešću žena u informacionim tehnologijama. Ta rezolucija je jednoglasno usvojena na konferenciji Međunarodne telekomunikacijne unije i dve stvari su preporučene, odnosno sve članice Međunarodne unije za telekomunikacije pozvane su tom rezolucijom da učestvuju u stvaranju mreže žena koja se bave informacionim i komunikacionim tehnologijama, kao i da obeleže dan za devojčice u informacionim tehnologijama u aprilu mesecu svake godine. To je veliki pritisak na žene koje žele da prave karijeru u ovoj oblasti, naročito na devojčice gde se vrši pritisak da se ide ka nekim tradicionalnim ženskim zanimanjima. A sektor informacionih tehnologija ima ogroman potencijal i svakog dana se veći broj poslova upravo u ovom sektoru nastaje u potpuno novim zanimanjima i bila bi velika šteta da devojčice i žene širom sveta to ne iskoriste.